I dalje sa nama Mirjana Beka Pavlović, novinar, koleginica i gospodin Stevan Jovanović, veroučitelj. Dobar dan, vi ste sada stigli i drago mi je da ste to Dobar uradili, da ste dan. tu sa nama danas, jer nekako mi se čini da imamo mnogo tema o kojima treba da popričamo i volim da čujem vaše razmišljenje u tom Hvala, smislu. hvala Pre Miša. svega ćemo iskoristiti tu priliku, kažem to i našim gledaocima i gledateljkama, kako god. Pitajte, javite se, iskoristite šansu u 60-tercu, ali nemojte ste kao naši futbaleri, nego kad vidite da to može nešto se pita, da se sazna neko, uvek je to korisno, tako. Tako Kako je, ste? Kako ste odlično, mislili? hvala Bogu. Lepo, vaskrsno, onako, lepo, lepo raspoložen. Odmorio se, raspust je, tako da je onako lepo raspoložen. Fino. Mogu li da iskoristim ja šansu u 16-tercu? Izvolite, Mogu draga li? koleginice, da. E, ovako, želela sam da vas pitam, šta je mene moj sin pitao od 11 godina, kada smo pričali o Vaskrsu i o tome kako se šta, zašto je se sve hronološki dešavalo. I onda smo došli do jednog trenutka kada sam ja zastala i kad nisam znala šta da mu odgovorim. Dakle, njegovo pitanje je bilo šta je u stvari Vaskrs i kad sam rekla da je Isus ustao iz mrtvih, kaže, dobro, kaže, a gde je onda on otišao? Tako je, to je odlično pitanje. Hvala Mirjana. To je pitanje koje je interesantno bilo ne samo vašem sinu i ne znam meni kada sam bio mlađani student, nego je bilo interesantno i ocima crkve, tako da obično se kaže da deca umeju da postave jako pametna pitanja i kažu čak da su neke i najteža filosofska pitanja zapravo ona pitanja koje postavljaju deca. To je vrlo interesantno, zato što je tačno. Mi negde kasnije, tokom života, se naviknemo na neka opšta mesta, neke stvari prihvatimo zdravo za gotovo i zaboravljamo da postavljamo pitanje. Što se tiče Hristovog vaploćenja, to je isto interesantno pitanje. Pazite, sad možete da obrnete stvar. Možete da kažete, ako mi verujemo da je Hristos zapravo jedan od Svete Trojice, Logos Boži, i da se on ovaplotio, onda možete da postavite pitanje, a odakle je došao? Uvek. Dakle, znači, možete da, isto, znači, gde je otišao i odakle je došao, to su zapravo, kako bih rekao, dva ista pitanja koje samo postavite na različit način. Sad, tu jedan ovako, da kažem, inače postoji problem ne samo u istoriji filosofije, istoriji bogoslovlja, nego postoji jedan problem u istoriji savremene nauke. Pošto je ljudima uglavnom savremena nauka nekako bliža od istorije filosofije, istorije bogoslovlja, mogu bih to da približim kakav je to problem upravo preko tog danas pokušaja. Pokušaj se naime sastoji u tome, on se naziva fizikalizam, da pojednostavimo o čemu je zapravo tu reč. To je jedno stanovište koje zauzimaju neki filosofi nauke i neki naučnici, da u našoj stvarnosti, dakle u svetu, jedino što postoji jeste fizička stvarnost. Odnosno, ajde ovako da objasnim. Stvarnost koja zauzima prostor. To je Descartes zvao res extensa. Dakle, stvari koje postoje su one stvari koje naprosto se prostiru. Drugim rečima, zauzimaju nekakav prostor. Čaša, šolja i tako dalje. Međutim, koliko god mi da prihvatimo recimo taj stav, on je recimo zdravorazumski, rado ćemo ga prihvatiti, većina će ga rado prihvatiti. Pa da, postoje stvari koje su tu oko nas, koje se prostiru. Međutim, postoji jedan entitet, aj tako da kažem, jedna oblast našeg razmišljenja koja nam je najneposrednije data, najbliža nam je, a zapravo ne može da se spakuje u ove aršine. A to su prvo naše sopstvene misli, a drugo naše ja. Jedan čuveni mislilac 20. veka, Ludwig Wittgenstein, u jednom svom delu koji se zove Logičko-filozofski traktat, je rekao sledeće. Ako bih napisao knjigu sa naslovom Svet kakav sam ga ja našao, ja bih u toj knjizi, a on je bio recimo matematičar, bio je filozof, logičar, bio je iscrpan, kaže, ja bih tu morao da nabrajem sve i svašta. I između ostalog bih trebalo tu da nabrojim i da kažem recimo koji se udovi pokoravaju mojoj volji, koji se ne pokoravaju mojoj volji. Ali za jednu stvar bih morao da priznam da je nisam našao u svetu. I sad tu jedna pauza, kaže, to je moje ja. Kaže, da li odatle treba da zaključim da moje ja ne postoji? Zato što ne zauzima Nema ga, da. prostor kao čaša, kao hemijska, kao... I ako bih zaključio da moje ja ne postoji, ko je onda taj koji je zaključio? Vidite, to je ozbiljan problem. Zaista, mislim, mi možemo onako da kažemo olako, da kažemo da, postoje samo fizičke činjenice u svetu, samo činjenice koje se prostiru i time smo navodno rešili problem. A onda postavite pitanje, čekajte,
Da li je za moje misli potreba neki prostor da bih ja imao? Pa jeste li potreba? Pa očigledno da nije. Pa nije. Očigledno da nije. E sad pazite, imate opet u modernoj neuronauci, neuropsihologiji, ne bih mnogo voleo da zamaram na današnji dan, gledalac, dakle, u neuronauci, u neuropsihologiji postoji pokušaj da se čitavi mentalni procesi čoveka svedu na fizičko-hemijske procese u mozgu. I to je jedno danas polje ozbiljnih sukoba. Znači, što vi imate mislioce koji uporno tvrde da je apsolutno nemoguće da čovekovo jastvo, ako smijem tako da se izrazim, čovekovo ja, svedete na fizičko-hemijske procese u mozgu. Vi možda možete da dokažete da bi čovekovo jastvo ne bi moglo da se projavi u ovome svetu, da nema mozga, da nema struje i ona, da nema fizičko-hemijske procese, ali to ne znači da je ono svodivo do kraja. Tako da danas imate nekoliko tu struje, neki su takozvani eliminativni materijalisti koji kažu da se čovekovo ja može u potpuno svesti na fizičko-hemijske procese u mozgu. E sad, zašto vam ovo pričam? Zato što na polju fizike u 20. veku se pojavila, to je zapravo Einsteinova teorija bila koja je vrlo interesantna i ona je zapravo pokušala da tu dualnu prirodu fizičkog sveta objedini. Vi ste do pojave Einsteina i njegovih teorija imali negde onako u fizici prihvaćeno da u kosmosu imate dve, da kažemo, osnovne stvari. Jedno je energija, dejstvo, koje još uvijek ne znamo šta je, prosto moramo da priznamo, mi ne znamo šta je energija. Mi možemo da merimo njeno dejstvo, ali mi ne znamo šta je energija. I imate prostiruće stvari, odnosno masu. To je ono res ekstensa, ono što je prostor. I ono što je uspio Einstein u svojoj teoriji da objasni, što je ono čuvenu formulu E jednako M plus C na kvadratu radio, to je zapravo sljedeća stvar. Vi kad pogledate tu formulu, kažete, s jedne strane vam je E, to je energija, a sa druge strane vam je masa puta brzina svetlosti na kvadratu. Znak jednakosti vam govori da je to zapravo jedno te isto. Drugim rečima, masa koje se nalazi kod nas, je samo način na koji postoji energija. I u principu je moguće, u samoj stvarnosti je moguće, odnosno za samu stvarnost je moguće da vi masu pretvorite u energiju i moguće je da se energija pretvori u masu. E sad, to što nama to nije dostupno, ne znači da je nemoguće. Neko se javlja da vidimo ko. Izvolite, halo. Halo. Da, izvolite. Hristos Vaskrs. Vajstinu. Ljudima dobre volje, najveći hrišćanski praznik, najradosniji hrišćanski praznik, to je Vaskrs. Nešo ovde je Mile sa Besog Foka, samo da pozdravim vas prethodno i Darka i da vam kažem da se moja kafa mnogo ohladila puta čekajući dva velika čoveka da svrate kao što su obećali. Ali vam ne zamerim, Nešo, znam da se puni obaveza i vi i Darko, pa kad budete vi želeli, vi svratite, odnosno kad budete mogli. Nikšta vam ne zamere. Mada meni moje komšije zamere, čuli su kako ja se vi obećali da ćete doći, ali dobro. Nećemo sad o tome. Da pozdravim veroučitelja. Hvala vam. I da ga pitam. Gledajući Sveti Ogaj što je došao u Hram Svetog Save, gledao sam tamo mnogo dece, ljudi, i tako sam mu uspeo nekada da pitam zašto palite 33 sveće. Da vam kažem, ne 90%, već 85% nisu znali šta znače te 33 sveće, da je to godina Hristovog života. Čekajte, polako, polako. Druga stvar, da vas pitam, poštovani gospodine, zašto niko ne pokušava da nama pravoslavce, pošto sam ja rođen u mešovitoj sredini i muslimana, ne bošnjaka, kaže muslimana, Hrvata i pravoslavaca, Srba, kod mene se znalo ko slavi Uskrs, a ko slavi Vaskrs. Gledam novine, gledam televiziju, gledam sve. Svi kažu slavimo Uskrs. A ja sad vas pitam kao veroučitelja, vi ste ipak čovjek od profesije. Kako ja sada vama da kažem Hristos Uskrs? Ja to vama ne mogu da kažem, ali tako. Zašto malo ne pokušate edukovati i televizija, i novinari, i vi kao veroučitelj, da objasnite našoj deci da je Vaskrs pravoslavni i da se kaže Hristos voskrese ili Hristos vaskrese, pa ista, nije nikakav problem. Samo vas to molim da mi odgovorite. Da li je pravilno reći Hristos vaskrese ili Hristos uskrese? Uskrese. Hvala vam. Hvala vam puno, Nešo, puno vas pozdravljam i vas i vašu cenjenu koleginicu. Da nju ne zaboravimo. Nemojte, molim vas. Ko će...
izvukli ste se u zadnje sekunde, niste svesni na kako, u koji ste teren upali bili. Mala šala. No, ajmo sad ovako. Malo čas smo imali to na početku, ovaj gospodin bio malo nežniji, ali da vidimo sad te dileme. Uskrs, vaskrs, uskrese, ajde. Dobro, ajde. Što se tiče ovih 33 sveće, ajde prvo i to da ovaj prokomentarišem. Dakle, jeste, 33 sveće jeste ovaj, taj simbol godina Hristovih, i to je sve, ništa to nije ove specijalno sa te 33 sveće, niti bi sad to trebalo da nešto ljudi posebno ovaj, pažnju i značaj daju tom broju sveće. Što se tiče samog termina Uskrs, Vaskrs, činjenica je da su pravoslavni Srbi govorili Voskrese ili Vaskrese, dok je, da kažemo, ajde, latinska varijanta bila uskrsnuti. Ali čak imate i među pravoslavnim Srbima koji su mogli da govore uskrs. Nije se govorilo uskrs zato što taj prefiks vo, zapravo, vi možete reći, recimo imate himne na crkveno-slovenskom blagosloven koji dolazi vo imja gospodnje, to je bilo u ime gospodnje u današnjem našem prevodu. Zato se, nažalost, mi oko nekih stvari, zbog nekih drugih podela koje su imali u našem društvu i u bivšoj Jugoslaviji, nažalost, ovaj, obojili smo mnogo stvari i onda i samu veru i sama pitanja vere koje bi zaista trebalo da bude jedan teren koji je čist i u kojem, kako kaže apostol Pavle, ne bi trebalo da bude tih vrsta podela, ko je, ne znam, Grk, ko je Jevrejin, ko je ovakav, ko je onakav. Nažalost, to se prenijelo i na teren vere, zato što taj nacionalizam koji je počeo da buja, nažalost, sa svih strana 90. godina i nešto malo pre njih, se prelio i na ta pitanja vere. I to je jako loše bilo i to, nažalost, još uvek opterećuje naše ljude. Dakle, pitanje je vrlo jednostavno, odnosno odgovor je i ovo je vrlo jednostavno. Varijanta koju su pravoslavni Srbi pod uticajem svojih crkvenih knjiga, staroslovenskog, kasnije rusko-slovenskog, odnosno ruskog jezika, kada smo se preselili na područje Austro-Ugarske, koju su usvojili, jeste bila sa tim prefiksom vo. Dakle, Voskrese. Ali sad, ako ćete da idete do, ako ćete da robujete samom terminu crkveno-slovenskom, onda hajde, možemo i da pričamo sve crkveno-slovenski. Ako nećete da robujete crkveno-slovenskom, ako govorite prosto govornim jezikom i hoćete čoveku da saopštite nešto na jeziku koji je njemu bliži, možete da onda koristite jednu i drugu varijantu. Nije greška. Tačno je, nije greška, ali tačno je da u samom pozdravu bi bilo potpuno rogobatno da sad vi vičete Hristos uskrs. Mislim, to je bilo potpuno, kako bih rekao, nije u duhu, bilo bi rogobatno da ove to govorite. A sve ne sjećamo tako često sa tim Hristos pa ja nisam, uskrs? Ja nisam to čuo, verujte, nikada. Ajde. Nikada nisam čuo. Ali dobro je što ste ovo ispričali, da bismo to jednom zauvek. Znači, niste manje Srbine ako kažete uskrs i ako kažete vaskrs. Ajde ovako da ove kažem. Sad ću da možda pokolebam neke ove slušalce, ali prosto imam dužnost kao veručite to da kažem. Kada govorite, kada čovjeku čestite uskrs, nije bitno da li ste Srbin. Nije bitno da li ste Srbin, bitno je da ste pravoslavni hrišćani i da imate srce za svakog čoveka. I da ne gledate da li je on Srbin, Rus ili je Hrvat ili je, ne znam, šta? Amerikanac ili ovo bilo šta. Ako je pravoslavni čovjek, ako je hrišćanin, pa čak i u ovom širem smislu, što je govorio patrijarh Pavle, što sada ponavlja samo naš patrijarh Irin, ako je čovjek dobre volje, uopšte nema ove razlike. Nema sad, niste ni veći ni manji Srbin ako govorite Voskrs ili ste manji ako govorite Uskrs. Govorite od radosti i poželite nekako tom čoveku radost sa ovim tim pozdravom. To je ono pravo što se prenosi. Dajte što kaže apostol Pavle na jednom mjestu u Poslanicama, kaže, ali baš što se ovoga tiče je ovo jako lepo. Dajte da ne robujemo slovu. Dajte da se okrenemo duhu. Ajde da se ka tom duhu okrenemo. Neko želi da se uključi. Izvolite. Halo, Nešo. Molim. Halo, Nešo. Molim. Izvolite. Gledam te, Nešo, godinama. Živim u Nemačkoj. Hoću da progovorim sa tobom, da preko tebe poručim. Slušamo vas, draga gospođo iz Nemačke. Ali stišate taj nemački televizor, mnogo ječi. Hoću. Ajte, taj nemački posebno se dere taj nemački.
Molim. Nešo, hoću da pozdravim tebe da živiš 100 godina. Mnogo dobru emisiju vodiš prvo, a drugo ne mogu da dođem da poručim Vučiću da napravi za kerove, napravi onu košaru da ih sve poveže i to napolje da ih prži i sunce i led. Jo, nemojte na današnji dan. Preko mrzvih gaze da do cilja dođu. Ajte ovako, da danas budemo u malo drugačijem raspoloženju. Hvala vama što gledate ovu emisiju i što nas pratite, eto tako i tamo gde god da ste. Ali ajmo danas da pričamo malo pomirljivije. Pustite, sve su to ljudi, znate, i bore se za neke svoje ciljeve, za neke, ne mogu kažem baš ideale, ali za ciljeve svakako da se bore i neki imaju ovakav način, drugi onakav način. Ajmo danas malo da pričamo neki malo... Neke njima srećan Uskrs. Da ne kaže Vaskrs. Uskrs. Znamo, bitno je to da se iz srca to sve poželi, tako, da se to tako, tako doživi. Ide vremenska prognoza, vraćamo se u studiju. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, obilnije padavine očekuju se u južnim i centralnim predelima, dok će na krajnjem severu posle podne biti uglavnom suvo. Duvaće umeren do pojačan istočni i jugoistočni vetar u Košavskom području i na planinama jak, povremeno sa olujnim udarima, na jugu Banata i do 100 km na sat. Najviša temperatura od 14 do 18 stepeni. Utorak i sredu oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuju se i veće količine padavina, povremeno i obilnije. Očekuje se da padne od 20 do 40 mm kiše po metru kvadratnom, lokalno i preko 50. Na višim planinama iznad 1500 metara očekuju se susnežice i sneg. Najviša temperatura biće od 10 do 15 stepeni, na severu Bačke do 17. Od četvrtka toplije, ali ne i stabilno, pa će i dalje biti uslova za pljuskove sa grmljavinom. Tokom četvrtka toplo i sa dužim sunčanim intervalima, najviša temperatura od 17 do 23 stepena. U Beogradu će danas biti oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, naročito tokom jutra i prepodneva. Najviša temperatura 17 stepeni. Usled nepovoljnog uticaja biometeorološke situacije, cerebrovaskularnim bolesnicima, asmatičarima i reumatičarima savjetuje se posebna opreznost. Od meteoropatskih reakcija moguće su bolovi u kostima i zglobovima, pospanost i promenljivo raspoloženje. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama, kao i dodatna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. I naravno sada vi, Lasta, tu svi praznici vam srećni bili i sreća vas pratila tokom svih vaših vožnji. Izvolite. Vođe Hristos Vaskrs, sve najbolje i srećni praznici. Danas je saobraćaj odvio Lasti u skladu sa prazničnim redom vožnje, s obzirom da naravno da su još uvek praznici, i ukupno je angažovano 365 autobusa kojima se obavlja 2438 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, do sada su polazci obavljeni bez zastoja i bez kašnjenja. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planirani red vožnje biti u potpunosti ostvaren. Nema razloga tako ne bude, s obzirom da ima dovoljno raspoloživih voznih kapaciteta, svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su naravno povoljni, nema nikakvih smetnji u odvijanju saobraćaja u svim vidovima. U međunarodnom saobraćaju također nema većih zadržavanja, s obzirom da je ovo neki deo još, da kažem, u sredini praznika. Nadamo se da će veći intenzitet saobraćaja veći biti od sutra kada se završaju ovaj praznični dani. Što se tiče dolazaka međunarodnih, autobus iz Pariza očekujemo po redu vožnje oko 15.30, iz Ciriha sad u ovom periodu negde oko 12 časova, iz Ljubljane jutarnji autobus je stigao oko 6, popodne oko 17.15 i tako dalje, a put većih evropskih gradova danas imamo polazak za Pariz u 13 časova i one uobičajene polaske za Hrvatsko-Crnogorsko primorje van sezone, koji se obraćaju tokom cele godine. Sve detaljne informacije, naravno, o svim tim polascima, dolascima, cenama i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih telefona lastnih agencija, autobuskih stanica, dispečerskih službi, svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, a usput besplatno, tokom svih 24 časa,
putem telefona call centra 0800-334-334 mogu se dobiti sve informacije vezano za Lastu. Putnicima koji su na putu ili te kreću i voznom osoblju, želimo srećan put i udobnu vožnju vama, lep i prijatan ovaj praznični dan i još jednom srdačan pozdrav iz informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala puno, ovde imamo polemiku o tome da li ja da cakćem ovo lovku ili da ne cakćem. Volim da je cakćem, ali valjda mi to ne zamerate. Dobro, ajmo ovako sada. Kada je vožnja u pitanju, složit ćete se, draga gošćo, urednice, i ja mislim da ovde tek imamo veliku podršku u tom smislu. Vežite pojas, molim vas ovako vas molim. Upalite svetla da bi bili bolje viđeni, a ne da biste vi bolje videli. Dajte migavac pre krivine, posle krivine, kasno. I tako dalje, tako dalje. Kad se svi vežu i pozadi, to je još važnije nego da se vezuju oni napred. Jednako je važno jedno i drugo. I hajde da zbog te naše dece malo više gledamo. Da malo više otvorimo oči, da ne cakćemo one telefone u toku vožnje. I tako dalje, i tako dalje. Ja to ne mogu da ne kažem i neka mi bude to oprošteno. Baš i na današnji dan posebno. Ako, naravno. Se slažete i da sada pogledamo odmah izveštaj Automoto Saveza Srbije, kada smo u toj temi, u toj priči, pa ćemo onda malo zamoliti našu dragu koleginicu i da iskoristimo tu priliku da čujemo neke detalje kada je Ivko Plećević u pitanju, da se malo tu vratimo toj priči, a onda naravno ću imati za vas jedno suštanstveno pitanje kada je ovo sve u pitanju, ali ajmo redom. Prvo Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Drugo uskršnje jutro, oblačno i kišovito sa slabom maglom po kotlinama i na putevima pored rečnih tokova. Nisko oblačno smanjuje vidljivost i usporava saobraćaj preko planinskih prevoja, a ovakve vremenske prilike su razlog da podsjetimo i na opasnost od odrona kojih ima na putevima kroz Useke, Ibarske, Đerdapske, Sićevačke i Grdeličke klisure, a vozite oprezno i smanjite brzinu na ulazu i izlazu iz tunela. Na putevima u planinskim predelima mogući su nanosi zemlje zbog prognoziranih obilnih padavina i pljuskova. Intenzitet saobraćaja će i danas biti slabiji u znaku manjeg broja vozila, koji će se možda u popodnevnim i prvim večernjim satima nešto malo pojačati. Vozači koji se danas budu odlučili da putuju, verujemo da neće imati posebnih problema ukoliko brzinu i vožnju prilagode uslovima na putu, jer je prohodnost na autoputevima dobra sa uobičajenim vremenom zadržavanja na naplatnim rampama, ali svakako preporučujemo da pripreme tačan iznos za naplatu putarine kako bi se ubrzao protok. Radovi su obustavljeni zbog praznika, ali se na tim deonicama gde su započeti vozi usporenije sa povremeno na izmeničnim propuštanjem vozila uz odgovarajuću saobraćajnu signalizaciju na koju upozoravaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Usporena vožnja očekuje vozače od Topole preko Donje Šatornje ka Rudniku, slično je na delu puta između Užice i Zlatibora, tačnije na deonici od Kneževice ka Beloj zemlji, a saobraćaj je usporen na putu između Požege i Užica na delu ukrštanja državnih puteva prvog Bereda na nadvožnjaku, pri čemu je zatvorena desna kolovozna traka u smeru od Užica ka Čačku. Započetih radova ima i na više deonice između Loznice, Malog Zvornika i Ljubovije. Do 4. maja nije predviđeno potpuno zatvaranje puta kod Čiflika i Staničenja zbog radova na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 59 saobraćajnih nezgoda u kojima su 54 lica teže i lakše povređena, a nažalost dve osobe su i smrtno stradale. Broj saobraćajnih nezgoda se povećava u danima kada nešto praznujemo ili slavimo. Podsećamo da svaka količina alkohola negativno utiče na vozače, a vrlo često se vožnja pod dejstvom alkohola završava sa tragičnim posljedicama. Zato ako planirate da pijete, ne sedajte za volan. Naš operativni centar i broj 1987 vam je uvek na raspolaganju za savete ili informacije iz oblasti saobraćaja, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećen put. Želimo vozačima srećan put, ali Boga mi jednako želimo i pešacima srećan put, jer svi zajedno smo nekako deo tog saobraćaja. Neko se uključuje, hajde da napravimo mali plan. Ajmo 30 sekundi, nećemo stići sve da kažemo što smo planirali. Vi sad, izvolite. Imam samo dve poruke. Izvolite. Imam dve poruke. Vi imate ministra kulture. Dobro. Ja bih hteo da znam
Da li se on kupa u kupatilu ili u veš mašini? Dobro, to je prvo pitanje, uputit ćemo mu pitanje, da li se kupa u veš mašini. Drugo pitanje? Da li suši drugo kosu pitanje u tosteru, recimo? Je to? Vi imate jednu tursku seriju, kada bi je mogli nekako izbaciti iz vašeg programa. Aha, da se veš mašina isključi kao kupatilo i da se izbaci turska serija. Hvala vam puno. Hvala vam puno na ome. Prenoćemo proizvodjačima veš mašine da malo prošire tu mašinu. Da može čovjek lepo da se smesti unutra. I da smanji broj rotacija. Centrifuga. Prave obrte. Preko 800. To su one bolje kvalitetnije. Eto, koliko malo treba za sreću. Hvala vam puno. Razveselili ste nas. Pa smo troje. Da se vratimo malo, vratit ćemo se u ovoj priči. Evo, ja ću da budem brze da se vratimo. Ne. Koleginice Pavlović, nemojte da budete toliko brzi, polako na terenu, da čujemo priču o Ivku Plećeviću. Ivku Plećeviću je zaista zaslužuje pažnju i da nagovestimo tu priču, vredi je pogledati. Jeste. Dakle, u pitanju je naš najstariji Davis Cup igrač, koji je 56. bio prvi koji je osvojio prvenstvo Jugoslavije, tadašnje Jugoslavije, i to je bilo veoma značajno. Zašto je to bilo značajno, saznaćete od njega u sredu u premijernom terminu na BN televiziji od 23 časa, a na našoj televiziji u četvrtak od 21 čas. E sad, da vas podsjetim, za sve one pripadnike mlađe generacije koji ne znaju ko je Ivku Plećević, ako ste gledali film Phantom naše proizvodnje, dakle, 79. godine je bio jedan događaj u Beogradu kada je mladić ukrao Porschea i jurio ulicama Beograda i pravio čerlamu, dakle, tadašnjoj policiji, odnosno tadašnjoj miliciji. E sad, vlasnik tog Porsche je upravo Ivko Plećević, gospodin Ivko Plećević, koji je tada došao iz Nemačke sa svojim Porscheom. I šta se sve tu dešava? Dakle, saznaćete u serijalu, odnosno u emisijama Klub šampiona koje će ići iz nedelje u nedelju, dva nastavka. Ono što još možemo da najavimo, to je u pitanju i gospodin Zoran Stojadinović, čuveni fudbalski menadžer koji nam je ispričao jednu malo drugačiju priču vezanu za fudbal. E sad, naravno, to će da bude sve onako u nastavcima, to je sve ono što će slediti kada su emisije, odnosno serijal emisije Klub šampiona u pitanju. U utorak imamo jednu reprizu. I meni je posebno bilo zanimljiva priča, kažem, reagao sam kao dete, kao da sam prvi put na snimanju kada je pričao svoje putešestvije za Indiju i šta se sve na tom brodu događalo, dakle, zaista jedno... Kako se živelo u tadašnje dobo, dakle, u to posleratno dobo, kako su uopšte oni učili da igraju tenis, kako su se upoznavali... Čime su igrali, konačno? Čime su igrali, kako su izgledali ti reketi, čime su bili... Šta je tu umjesto najlona, šta se koristilo, eto, sve to je zaista jedna priča za nezaborav. Sa nama je Stevan Jovanović, veroučitelj pete beogradske. Kakvi su đaci u petoj beogradskoj? Su dobri? Njih bije malo ona... Da su fancy. Ne, baš. Sada se ta priča u mlađoj generaciji malo prebacila na jednu drugu gimnaziju u Beogradsku. Neću da pominjem, to nije lepo. Što? Pa nije, prosto nije, kako bih rekao, nije u redu. To je ono što nije objektivno i ne bih volio da tvrdim. To nekako među njima se tako... Priča. Priča za petu se govori da je škola, i to je tačno, škola u kojoj zaista mora se uči. Jeste, i problem su studenta. Znate, tu su prosto, ona se za razliku od nekih drugih gimnazija beogradskih možda malo lakše upisuje, ali malo lakše upisuje, što imate recimo neke škole od tih beogradskih gimnazija koje su na boljem glasu i koje jesu dobre škole, i tu je prosto, to vam je tržište, znate, odnos ponude potražnje. I onda je... Oni imaju, pošto imaju veću potražnju, odnosno više učenika žele da ovaj upišu, onda oni mogu da podižu prag. Da, recimo, kažu minimum bodova je taj i taj. Što se pete tiče, nažalost, danas učenje i ozbiljan rad nije toliko na glasu, znate. I to je malo kod nas, onako da kažem, u društvu, neću reći tragično, jer nije tragično, nego prosto je onako malo alarmantno, trebalo bi da se popale neke lampice. Jer ono posebno pitanje je zašto mi šaljamo djecu u školu ako nam nije cilj da ono tamo nešto nauči i da se obrazuju. I ako je poenta da oni prođu što lakše kroz tu školu,
tu onda niz dodatnih pitanja dolazi, znate. Tako da, što se pete gimnazije tiče, jeste zahtevna gimnazija, jeste u tom smislu gimnaziju koju se dosta uči. Mogu vam reći da je u petoj gimnaziji dosta mladih ljudi danas, dosta mladih profesora, prosto došli do jedne smene generacija i dosta dobrih onako stručnjaka, tako da što se te gimnazije tiče, evo ja vam sad potpuno otvoreno govorim, ako stvari ostanu kako sada jesu, ja nameravam da moje dete tamo upišem, Bože zdravlje. Sjajno. Kašina. I da se sad malo vratimo u priči, aktualno je, naravno, vaskršnji praznici još uvek. Tako je. Tri dana. Tako treba. Tako. E sad ovako, nagovestili ste nam detalj priče o poslanici našeg patrijarha Irineja. Da, interesantno je. Hvala nešto što mi dajete priliku. Evo ću probati da budem, a baš apropo priče o blagodatnom ognju. Odnosno, hoću da kažem da što se tiče ove poslanice ovogodišnje koje je patrijarh Irinej uputio, da je ona, ajde tako da kažem, iz nje sijeva ta svetlost. Na toliko mesta se pominje svetlost u poslanici da prosto onako na prvo čitanje mi je to zapalo za oko. I onda kad smo razgovarali o emisiji, kad smo razgovarali o blagodatnom ognju, onda baš sam hteo da na jednom karakterističnom primjeru, odnosno na jednom mestu ili dva, evo tu sam izdvojio, da vam pokažem kako je to patrijarh Irinej zapravo video i naravno arhijereji koji su pokraj njega, kako zapravo u poslanici toliko se govori o toj svetlosti na nekoliko mesta. Evo ovdje ima jedno mesto, kaže, očistivši čula svetim postom, ugledajmo nepristupnu svetlost vaskrsenja. Ugledajmo Hrista koji blista u našim srcima. I sad ovdje imate jedan deo gdje se govori kako se to čini. Dakle, praštanjem, ljubavlju, da se trudimo da drugima ne gledamo, ne tražimo trunku u oku, da se trudimo da budemo autentično dobri ljudi, da budemo otvorenog srca za sve druge ljude, a onda kaže ovako, jer ako to ne činimo, onda nećemo moći da u svoje srca primimo svetlost vaskrsenja, niti da postanemo baštinici nade na večnost u kojoj nema ni straha, ni uzdaha, ni tuge. I onda govori da mi tom svetlošću, patrijarh govori da mi tom svetlošću vaskrsenja treba da zaživimo već sa znakom uzdaha. E sad, da probam da ovo prokomentarišem i da se pozovem na jedno mesto kod Mateja. Svi su to čitali, pogotovo oni koji su sad recimo mladi, idu u srednju školu i na časovima srpskog jezika i književnosti se rade blaženstva. To je Matejevo evanđelje, da, blagodatni oganj. To je Matejevo evanđelje, peta glava, tamo negdje 17. stih, Hristos govori o svetlosti. I na vrlo karakterističan način on kaže ovako. Vi ste so zemlji. Ako so obljutavi, čime će se zemlja osoliti? Pa onda nastavlja. Vi ste svetlost svetu. Ne pali se sveća da bih je stavio pod sud, nego da bih je stavio na svećnjak i da bi svetlila svima koji su u kući. I onda dodaje, tako, neka se svetli vaša svetlost pred ljudima, neka vide vaša dobra dela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. E sad da prvom da ovo sumiram. O čemu zapravo Hristos govori? Kaže, vi ste svetlost svetu, a prethodno kaže, vi ste so zemlji. So ovde nije metafora na začin, nego na ono što čuva. Pazite, u starom Izraelu se recimo nije koristila svinska mast. Nisu mogli da čuvaju namirnice u masti i tako dalje, nego su obično tako. I ne samo to, obratite pažnju, Hristos ovo govori na obali Galilejskog jezera gde se većina ljudi bavi ribarenjem. A mi znamo da je jedan od izvoznih proizvoda Galileje, dakle te oblasti, bila usoljena, dimljena riba. On je uvek pričao tako da ga narod, kroz najjednostavnije priče, da ga narod razume o čemu on zapravo. Kada on kaže njima, vi ste so zemlji, to je jedan kroz jedan njima jasno. Znači, mi svojim načinom života treba da čuvamo društvo u kojem živimo od kvareži, od svega onoga što kvari jedno društvo. Onda dodaje, kaže, vi ste svetlost svetu, pa kaže, nisam upalio svetlost da bi je ti sakrio, e sad to je jako važno, da bi je ti sakrio pod sud. Drugim rečima, kada hrišćanin, ovo o čemu govori patrijarh Irinej u ovoj poslanici, kada hrišćanin osjeti tu radost vaskrsenja, tu svetlost Hristovog učenja, a to je zapravo u suštini ljubav, i to ljubav koja ne traži svoje, kao kaže apostol Pavle, nego sebe daje drugome. Kada on osjeti tu ljubav i kada osjeti tu svetlost Božju u ovom svom srcu, to nije nešto što on treba da zadrži, da kažemo, to je danas popularno u svom privatnom životu,
i da se nekako kaže pa to mene greje, meni je fino, meni je lepo, nego upravo to. On treba tu, ako hoćemo da... Jer šta se dešava sa ove svećom koju pokrijemo? Ništa. Ono sugasi. Ako hoćemo da gori i nama ta radost vaskrsenja, onda ona mora da isijava iz nas. A Hristos kaže vrlo jasno kako. Kaže, kroz vaša dobra dela. I to patrijarh ovdje na i čitava dva pasusa, ono pominje, sećemo se bližnjih, pogledamo svog komšiju, budimo dobri na poslu, to je najbolji način da svedočimo. I samo još jednu stvar da ovaj dodam, kaže se da je jedno svojevremeno čuveni starac Tadej, došao mu neki mladić i kaže, starče, ja pričam o Hristu, pričam o Bogu, pričam o ljubavi, toliko ljudi nekako su okrenuti svojim problemima i ne slušaju me. A onda mu odgovara starac, kaže, a što im pričaš? Je li te pitao neko da im pričaš? Sad on zbunjen onako, kako da ne pričam? Kaže, pa to se pokazuje. To se prosto pokazuje. Na taj način se najbolje svedoči. Kao što recimo i decu ne možete prevariti. Vi recimo decu možete učiti da im govorite na najlepši mogući način kako bi to trebalo da se... Ali deca upijaju kako se vi ponašate. I tu su nepogrešivi. I to se replikuje. Tako, replikuje. Ajte vi sad, izvolite. Halo? Ako ste tu, javite se. Ako niste tu, nemojte se javiti. Što je dosta logično tako. Mnogo su nam važne, ja mislim, oboma i svima vama ove priče koje slušamo od vas. Jer nekako pravi je trenutak možda za baš takve neke priče. Ali taj neki duh, koliko je uzdrman... Evo, ja sam ovdje spremio neke teme koje su strašno važne i koje su strašno aktuelne. I ja znam da nam treba još 4 emisije da bismo možda sve to nekako dodirnuli. Ja samo moram da kažem blago vašim učenicima, zaista. Smiren, ako su takva predavanja, a verujem da jesu, ovo je božanstveno, zaista. Hvala vam. Ako vam ponudim crkva i porodica, crkva i škola, pričali smo malo vremena nauka, crkva i država, crkva i crkva, ekumenijski pregovor. Crkva i nauka, globalizacija i koliko ta globalizacija... Velike su teme, ogromne i prelepe teme. Ajmo, rekom ćemo i da se... Ja sam izgleda da Banja Luka da je na vezi. Banja Luka, ako je Banja Luka u vezi, onda ćemo da čujemo našeg dragu Peđu, pretpostavljam. Izvolite. Tovanje, dobar dan. Pozdrav vama troma, sretni vam svi uskršnji i neradni majski radnički praznici. Kako vjeroučitelj tumači nešto i bolje je potkovan, bolje je klikeran nego njegov kolega koji je bio nekada vojnik, zašto su slučajno nekako juče Sidney, Melbourne, New York izgorjele Grčka, Makedonska crkva i Srpska na Manhattanu? Da li je to nekakav ružan oganj nekih drugih ljudi? To je pod jedan. Onda idemo dalje. Zašto se zapostavlja srpska srednjovjekovna književnost, za koju se zna da postoji, znači ne idemo predaleko od teme koja je vaša? Da li on govori djeci u toj svojoj gimnaziji da je prvi evropski univerzitet bio u Carigradu, gdje je bio Kirilo Tvorac Glagoljice profesor, a ne ta Bolonja i bolonjsko pravo, razumijete me? Naravno. I da li on objašnjava djeci da je srednji vijek na našu istoriju bio primijenjen samo ako se uzme u obzir kao ulično osvjetljenje, mislim na mrak? I zašto nam uporno rade tu nekakvu transplantaciju duša, ta tamo druga strana nas koja se odvojila? Eto, toliko i prijatno i hvala njima. Ovo posljednje pitanje zapravo ide sa ovom temom koju ste pomenuli, globalizacija, ali ajde ovako, što se tiče, dakle, ovih crkava zaista bih se onako suzdržao. Ali pazite, ja bih se zaista suzdržao. Ja zaista nemam informacije na osnovu koje bih mogao da bilo kakav sud donese. Mislim da je bilo potpuno neodgovorno da ja tvrdim da je to neka zavera i da je prosto verujete ljudi, ne znam. Znači, nemam dovoljno informacije. Evo, izvinjam se, gosu, zaista što sam u tom smislu došao nepripremljen. Što se tiče srednjeg veka i Carigrada, to je prelepo, zato što je to tačno. Pazite, mi imamo jedan, da kažem, u našoj nauci, imamo jedan, da kažem, blagi problem, što ne obraćamo dovoljno pažnju na baštinu koju je ostavila vizantijska kultura. To je, recimo, potpuni jedan zjap. I ono što smo mi dobili preko naših univerziteta o srednjem veku, to je uglavnom smo dobili sa samog zapada. I mi zaista danas, recimo, kada pogledate neke medijeviste, ljudi koji se bave srednjim vekom, njegovom kulturom i tako dalje, vi ne možete da tvrdite da je, što se pravoslavnog istoka tiče, srednji vek bio vek mračnjaštva.
Naprosto ne možete, jer vi imate cvetanje kulture, univerziteta. Tačno je recimo da je 529. godine zatvoren univerzitet, odnosno Platonova akademija, to se često navodi. Ali tu postoje duboki razlozi. Akademija, verujte, kad malo pogledate spise, više nije ličila na onu akademiju koju je Platon osnovao. Tako da, kako bih rekao, tu bi trebalo sa jednom zadrškom da ove pogledam. Drugo, vi imate, recimo, Jovana Itala, Mihajla Psela, imate velike učitelje vizantijskog srednjeg veka koji su zaista, kao što kaže uvaženi gost, osnivači, čak ne osnivači, nego su oni su nastavljači te tradicije visoke škole koja je praktično iz antike se prenela u pravoslavnu Vizantiju. I tačno je ovo što je rekao, da, i to ja govorim naravno svoje deci, da su baš Bolonju, što je vrlo interesantno, evo, pomenuo je, gospodine, baš Bolonju osnovali emigranti iz Carigradskog univerziteta, Jovan Ital i, da kažemo, ljudi oko njega su pobegli jer bila je velika kriza u Vizantiji, najezda islama i tako dalje. I onda su oni prosto prebegli i sa sobom doneli veliku kulturnu baštinu na zapad. Tako da vi praktično imate dva talasa kojim je antika zapljusnula zapadnu Evropu. Naravno, prvo su Arapi sami koji su sačuvali spise, ali imate i te iste spise koji su vam sačuvani u vizantijskoj kulturi. To ne samo da zaboravimo. Dakle, kada govorimo o tome da je, ne znam, crkva u srednjem veku imala, da je, ne znam, spaljivala knjige i ne znam i tako dalje, morate reći u kojoj regiji. Pravoslavni istok je imao ogromne biblioteke u kojima se ta dela čuvala, ispitivala, proučavala. Na kraju krajeva, odakle Arapima, mislim, samo se postavite pitanje, odakle Arapima ta dela koje su kasnije preneli na Novi Zapad? Oni ih nisu imali u svojoj baštini. Nego kada su osvojili teritorije koje su bile vizantijske, oni su došli u posjed tih spisa. To je vrlo logična stvar, nema tu ničeg spornog. Ali, nažalost, mi nekako zaboravljamo taj vizantijski deo pravoslavne kulture i to je jako, jako lepo pitanje. Što se tiče globalizacije, To je velika tema. Ali samo ako da ove kažem. I opet u poslanici. Patrije govori o tome da postoje moćnici ovoga sveta i tako dalje, ali da to ne treba da nas zavadi. Još jedna samo stvar da ove kažem. Vi ako pogledate, recimo, vreme kada se rano hrišćanstvo, govorim prvi vek, počelo da se širi, vi zapravo imate jednu užasno nepovoljnu situaciju po Jevreje onoga vremena. A nemojte zaboraviti da su prvi hrišćani bili Jevreji. To je prosto činjenica istorijska. I vi sad imate ljude koji su, sam jevrejski narod koji je pokušao da se izoluje iz te globalizacije. Pazite, Rimsko carstvo je u ono vreme bila jedna globalna sila i sprovodila globalizaciju preko helenističke kulture koju su prepoznali kao najmanji zajednički imenilac svih kultura. Međutim, jedna kultura, jedna religija se sa tim nije mirila. To je Stari Zavet. I vi sad imate unutar samog Izraela jedno ozbiljno previranje. Ljudi, da li mi treba da živimo u ovome svetu i da svedočimo Boga u ovome svetu, da svedočimo ljubav, ili mi treba da se getoiziramo? To je bila dilema onoga vremena. Verujte, to je dilema i danas. Ništa se tu promenilo. Ništa se tu promenilo nije. Mi sad imamo samo širu globalizaciju, taj melting pot je možda jači, možda i je intenzivniji, ali pogledajte prvi vek hrišćanstva. Hrišćanstvo se nije getoiziralo. A to znači da i mi danas nemamo pravo da se getoiziramo. Mi moramo da živimo u tom svetu. Neko se javlja za sekund samo, ajde, molim vas, to 30 sekundi, toliko vremena, još imamo neki 5 minuta. Koleginice, slažete se? Da, slažem se. Da čujemo vas, odakle zovete? Halo. Dobar dan. Zovem iz Pirota. Kako je u Pirotu ovog jutra? Molim? Kako je u Pirotu, je li kiša? U Pirotu, pa dobro, prijatno, toplo, relativno dobro vreme. I šta kažete? Ja... Televizor, malo da stišate. Da, gledamo televiziju, ložemo i gledamo ovu vašu emisiju koja je jako poučna. E, tačno tako, bravo. I šta kažete? Želela bih da postavim pitanje o verskim običajima. Ja sam vernik, ali u crkvi idem na većine bogosluženja. Međutim, želela bih... Nigde ne mogu da pronađem neku knjigu koja govori o običajima. Znači, u svakom kraju su jedni običaji u ovom kraju, drugi u onom, treći u trećem kraju. A htjela bi da, recimo, znamo da postoji neka knjiga,
nešto što će da nas uputi, recimo oko izlaska na groblje, recimo, da li se sad oko Vaskrsa izilazi, da li se ne izilazi. U jednom kraju se farbaju jaja u petak, u drugom u četvrtak, u trećem u subotu. Shvatili smo, draga gospođo, i hvala vam puno što ste se javili i uživajte koliko god je moguće, budite sa svojima, ovo je takav praznik, je tako da se posvetimo malo svojim ukućanima, prijateljima, kumovima, komšijama, što da ne, ako baš moram. Šalio sam se. Šta kažete? Pa znate kako, evo ja sam juče slušao ovaj episkop Arsenija, vikarnog episkopa naše svetosti, odnosno njegove svetosti našeg patrijarha Pavla, ovog Irineja, i on je jako lepo govorio u ovoj emisiji Radio Slovo Ljubve, da je govorio o ovim običajima. I govorio je da što se tih običaja tiče, oni su tu samo da doprinesu radosti jednog praznika i da oni ne iscrpljuju radost praznika i da se hrišćanska vera, zaista, vi kada malo bolje uđete u, da kažem, teologiju, da kažemo akademsku ili teološku misao hrišćanstva, vi onda zapravo vidite da sve ove stvari o kojima gospođa priča, o kojima pita i moja baka, naravno, da prosto nemate toliko literature. Jer to su više nekako narodni običaji, i razlozi i smisao njihovog sprovođenja je nekako ostao u tim nekim prošlim generacijama. I verujte, to je pre pitanje za etnologe i antropologe, recimo, koji bi se bavili našim područjem, nego za teologa. Ja zaista o tome jako malo znam. I ono što sam govorio i ove ranije, ja sam iz jedne urbane sredine ušao u veru. Znate, ja iz jedne urbane sredine ulazim u veru i ja nemam način da preko... Ja prosto nemam iskustvo tih običaja i ja... I prosto moramo priznati da mi danas živimo sve urbanije i sve urbanije i da ti običaji postaju prosto sve više i više stvar folklora. I mi ne uspevamo da vidimo u njima neku dubinu, egzistencijalni značaj. Jer prosto nemamo. Gde ćemo poseći badnjak u Beogradu? Pa uhapsiće vas. Pa ne možete se, mislim, prosto, znate, u Mirkovačkoj šumi, da, nemojte da kažete dva puta, da, da, da. Hvala vam puno što ste odvojili danas vreme, što ste sa nama. Već je prošlo. Pa evo, tako reći. Nažalost, da. Smo samo da kažemo ovaj pobusani ponedeljak, dakle, da je to neki običaj koji, tako je barem bilo u mojoj porodici, dakle, sledeći ponedeljak je dan kada se jaje farbaju za umrle i nosi se na... Smisao toga jeste da u našem proslavljanju Hristove pobede nad samoj smrti, odnosno da zapravo mi tu uključujemo i naše upokojene žive. Recimo, interesantno je da u Grčkoj pravoslavnoj crkvi, a vidim da toga ima sve češće i kod nas, ne postoji ta podela da se upale sveće za pokojne, dole, a za žive gore. Zašto je to tako kod njih? Zato što oni su, ajde da kažemo, tu u tom pogledu učenja crkvenog ispravniji. Pazite sada. Zato što u Hristu nema živih i mrtvih. Ajde ovako, ako smo u Hristu, onda smo svi na istom mestu. Hvala vam, zaista, Crca. Pre svega, koleginici Pavlović. Hvala vama, kolega, što ste doveli. Zajedno smo ga doveli. Ovog puta zajedno. Hvala puno na tome i hvala puno. Hvala vam, Nešo. I nadam se, evo, imamo mnogo tema za nastavak priče. Vrlo brzo vas očekujemo ponovo ovde. Vama hvala što ste danas bili sa nama. Mislim da ste bili na pravom mestu, u pravom trenutku, sa pravim gostima, sa pravim domaćinima, ajde tako da kažemo. Prijatno.